Pitam se šta je ispod ovih poklopaca? Fuj, nikad nisam vidjela tako gadnu i veliku lizalicu. Ni moje, ni nešto. Ali barem nije tako velika. Devojke, ovaj put nam se nije posrećilo. Ali najmanja sreća je mala Candy. Ali ti moraš prva pojesti svoju lizalicu. Jer je tvoj slatkiš najmanji. Probat ću. Nadam se da neću povratiti. Jo, nisam mislila da je to tako ukusno. Jo, muva je oživela. Uj, tako odvratno. U ustima mi je bila živa muva. Šta se smijete? Poli, na tebe red. Jo, mnogo se plašim. Nadam se da me ovaj škorpion neće povrediti. Ukus lizalice stvarno nije loš. Jedva čekam da je pojedem. Jo, potpuno sam zaboravila na iznenađenje koje se nalazi unutra. To je pravi škorpion. Upravo me ubao u nos. A, kako boli moj jadni nos. Koje ste vi, drugarice? Još se ismijete. Candy, čekate ista sudbina. Zašto? Riba me sigurno neće povrediti. Samo je gadna. Bili ste u pravu, lizalica je stvarno mnogo ukusna. Imam ideju. Poli, dok ona jede, hajde da igramo. Poli, prestani da spavaš. Probudi se, rekla sam. Candy je skoro završila. Zašto trošim toliko vremena na to? Postoji način kako brzo da pojedemo ovu lizalicu. Jo, pazi! Sad me nećete morati dugo da čekate. Prelepo. Baš mi se sviđa. A šta je sa ribom? Jo, nadala sam se da ćete zaboraviti na nju. Tako je gadna. Još i smrdi. O, živa je. I jako me udara svojom repom. Candy je istukla riba. To uopšte nije smiješno. Sad ću je ja pojesti. Joj, izgleda da sam požurila. To je previše gadno. Muka mi je. Ali moraš je pojesti do kraja. Ne znam kako to brzo uraditi. Fuj, gotovo. Bilo je gadno, ali uspela sam. Hej, boli me. Candy, pazi sljedeći put. Ups. Ovaj put ja prva otvaram poklopac. O da, obožavam Twix. I ja volim ovu čokoladicu, ali zašto je tako mala? Nemam sreće. Wow, pogledajte koliko sam ja dobila. To je prava čokolada. Zara, ali ti ćeš jesti prva. Vrlo rado. Nadam se da je moja čokoladica barem najukusnija. Baš je teško jesti rukama. Učinit ću to pincetom. Probat ću. Nije loše. U redu, sad ja. Jedva čekam da probam ovu veliku čokoladu. Lila, zašto bacaš smeće ovdje? To je ružno. Samo sam htjela što pre da probam Twix. To je nerealno ukusno. Želim da pojedem sve odjednom. Hej, pazi šta radiš. Svi smo u čokoladi. U ukusnoj čokoladi. Zar je to loše? Umorila sam se da jedem. Pa ne, moraš pojesti i drugi deo. Pokušat ću. Znam jedan način kako da pojedem nešto mnogo brzo. Nije uspelo. Uspelo je. Samo mi je trebala pomoć. A šta je sa mojim vratom? Jo. Ne brini, lepo ti stoji. Pa, sad je moj red da jedem čokoladice. Ali prvo hoću da zavitlavam Lilu. Da li ličim na vampira sa očnjacima? Da, samo zašto su ti očnjaci brown? Nema veze, bitno je da je svima bilo zabavno. Sad mogu jesti. Ukusno. Ipak je Twix najukusnije čokolade na svetu. Još samo prste da poližaš. Šta nas čeka ovog puta? Jel to sve? Ali koščice od lubenice se ne jedu. A ja sam dobila pravu lubenicu. Tačnije njen deo. A kod mene je cijela lubenica. Ali prva će jesti Poli. Hey,
Tako je, jer sam ja ovdje najgladnija. Prelepo. Kakva sočna i slatka lubenica. Brzo ću je pojesti. Mnogo lepa. Samo gdje da bacim koščice? Lila, pomozi mi. Okay. Lili, tvoje koščice su probili koru moje lubenice. Sad znam da je u njoj puno šarenih bombona. Bombone su prelepe. Šta čekam? Bolje da pojedem sve bombone odjednom. Divno. Osjećam da je kora ove lubenice također ukusna. Tako je, bila sam u pravu. Oduševljena sam. Presrećna sam. Jao, devojke, prejela sam. Pazara, vreme je za tvoju koščicu. Čudno je jesti koščicu od lubenice. Uopšte nije ukusna. Ali znam šta ću uraditi sa njom. Zašto ne bih uzgajala pravu lubenicu za sebe? Baka me naučila kako da se brinem o biljkama. Zara, pazi. Sad će ceo sto biti u tvojoj zemlji. Fuj, čak mi je usta ušla. Odvratno. Sad ovdje treba staviti koščicu i zakopati je. Ovako. A sad ću to politi vodom. I ostaje samo da čekamo. Awesome! Jao, kako brzo se sve dogodilo. Ne verujem da je stvarno uspela. To je to, lubenica je porasla. Sad ću je razbiti i pojesti. Konačno i ja mogu da uživam u slatkoj sočnoj lubenici. Blago meni. Zadovoljna sam. Zara, jedeš tako smešno, ali sva... Oho, ja sam kao pravi ninja sa ovim. Kija! Pazite se, kriminalci! Zdravo, zvali ste me? Čudno, ne sjećam se toga. Pokažite mi šta vam je u koferu, a moram da pregledam. Tu mi je sve što mi treba za lečenje. Ali niko nije bolestan, odlazite. Kako nije? Pogledajte kako ste bledi. U takvom stanju nikako ne smete raditi. Moram vas lečiti. O, ne. Znate, ipak mi je bolje. Idite bolje kod vaših pacijenata. Eto ga, leži. O, doktore, boli me stomak. Mislim da umirem. Dobro, neću da vam smetam, idem ja. Otišla je. Dođi kod mene. Šta, jesi ga našla? Naravno. Šta je to? Bobby, kao što si tražio, baš je lep. Opći. O ne, alergičan sam. Skloni ga od mene. Joj, kako ti ješ? Treba ti dati injekciju? Ne, samo ne to. Pobegla ti mačka, hvata je. Jao, šta je to? Ko mi to trči u nogama? Sad ću uhapsiti tog monstruma. Dođe vamo. O, pa to nije monstrum, to je maca. Tebe neću uhapsiti, tako da idi dok sam dobra. Šta? Mac, mac? Juj. Uf, kakvo meko sletanje. Moram brzo uzeti mačku dok niko ne vidi. Pa, valjda smo prošli bez teških povreda. Idem ja. Od mene niko neće pobeći. Zdravo, došla sam da očistim sve ovdje. Moram te pažljivo pregledati. Okreni se. Da vidim. O, imam poklon za vas. Ukusna je čokolada. Dobro, idem ja. Stani, ne tako brzo. Pokaži šta imaš u kanti. Jao, ne. Dobro, imam ideju. Kakvi su prljavi podovi. Moram ih hitno oprati. Tako se to radi. Šta je? Sve ću oprati ovdje. Jao, zaboravila sam na kantu. Ne mogu da perem bez svoje kante. Andy, dođi ovamo. Oho, nisam te prepoznao. Jesi li donela mog Bobija? Hajde, dok niko ne gleda, uzmi ga. Evo ga, presladak je. Ali to nije Bobby. Bobby ne ume da diše pod vodom. To su ribice, a ne Bobby. Tišina, čuvar dolazi ovdje. A gdje da sakrijem ribu? O, već se šolja. Tamo se niko neće setiti da traži. O ne, zakačila sam kantu. Kako glasno.
Kakva je to buka? Šta se dešava? O čemu pričate? To se ja čujem, boli me stomak. Dobro, hajde odavde, nećemo da mu smetamo. Otišli su, moram da proverim kako su ribice tamo. Pa sve u redu sa njima. Samo što to nije moj Bobby. Prijatelju, tako mi nedostaješ. Kad ću te ponovo vidjeti? I love you. Zdravo, došao sam da popravim cevi. Pa dobro, ali prvo pokaži šta imaš u koferu. Pa valjda je sve u redu. Cool. Da, možeš proći. U stvari čekaj, imam jedan problem. Moja omiljena stolica se slomila. Popravi je, molim te. Pa da, sad ću, treba mi alat. A vaša stolica će biti kao nova. Još samo da zalepim ovdje i ovdje. Eto, završio sam. Ojoj, kakav si ti majstor. Tako sam mogla i ja popraviti stolicu. Strašno. Bobby, jedva čekam da te vidim. Verujem da ću te pronaći. Jel ovo treba popraviti? Ne, još napred. Šta se tamo dešava? Ovdje mora da se promeni sjelica. Uđi. Zdravo, odmakni se od rešetke. Jao, moram nešto smisliti da nekako predam Bobija. Taman, dok nas niko ne gleda, da vidimo što imam ovdje. O da, čekić, taman, napravit ću veliku rupu u zidu. Jao, nešto neće, onda ću uzeti bušilicu. Sad ću probušiti ovaj zid. O ne, ne pomaže ni bušilica, treba nešto moćnije. O da, sada zid sigurno neće izdržati. Sad ću brzo napraviti rupu. Je li sve u redu? O da, sve je super. O da, sredit ću ovaj zid. Gotovo, a sad najvažniji trenutak. Ćao, Bobby, sad možeš ići kod svog tate. Mnogo si sladak. Hajde, upadaj u rupu. Čekajte, šta je to? O ne, pacov u zidu. Nije mi dobro. Šta se desilo? Zašto ležiš na podu? Šta je to tamo u zidu? Je li to paco? Izgleda da pada. O ne, šta se ovdje desilo? Probudite se. Pacov, moj mali, kako si? Jesi se uplašio? Dođi kod mene. Ja te neću ostaviti. Konačno mogu jesti nešto. Ja, ko je to? Zdravo, dovela sam vam najopasnijeg kriminalca. Čekajte, ne vidim dobro ko je to. Gledajte, to je on. Zaista liči? Okay. Pretpostavljam da je to on. Dobro, uđite, stavit ćemo ovog lopovo u zatvor. A više neće kršiti zakon. Gdje je moja banana? Upravo je bilo ovdje. Ne razumem. To je bilo jednostavno. Ko je to tamo? To sam ja, donela sam ti prijatelja. Super, jedva čekam da ga vidim. Čekaj, pa to opet nije Bobby. Ojoj, tako mi se spava. Jao, šta je to ovdje? Podsjećaš me na nekoga? Negdje sam te vidjela. Sjetila sam se. Joj, boli me. Znala sam da su brkovi lažni. Gotova si, sad ću te uhapsiti. A vidi kakvu veliku palicu imam. Sad ćeš dobiti batine. O ne, moje pantalone. Kakva sramota. Svi me gledaju. Jao, kakav blam. Idem odavde. O ne, padam. Tako ti treba. Jel mi se smiješ? Sad ću te naučiti pameti. Kome je sad smiješno, jeli? Dovezao sam hranu. Stanite, šta vam je to? Ovo, hrana za zatvorenike. Dajte mi da vidim. Hamburger i krompirići, super. A šta još imate? Puno toga. A gledajte, ovo je za vas, izvolite. Za mene? Hvala puno, baš sam gladna. Pa dobro, sad možete proći. Jao, kako ću sad lepo jesti. Izgleda da nešto nije u redu s ovim. Odlučio je da me prevari taj kuvar. Andy, dođi ovamo. Jao, ko je to? Hoće da spavam. Zar je vreme za ručak? Ma daj, to sam ja. Nisam te prepoznao. Jesi li mi konačno dovela Bobija? Naravno, evo ga. Vidi, je li to on? Šta ti je? Treba mi pas, a ne zec. Jao, sakri ga. Hej, kuvare, hrana ti je baš čudna, a znala sam da me lažeš. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte. Daj mi to, sad ću saznati šta kriješ od mene. Ne krijem ništa, jel vidite?
Ne znam kako si uradio to, ali ću te posmatrati. Aha, dogovorili ste se vi? Pokaži mi šta imaš kod sebe, odmah. Kako sam lukava? A nisu me otkrili? Tu sam sakrila svog slatkog zeca. Hajmo odavde. Ko je topet došao? Stanite, ne možete proći. Došla sam kod svog voljenog u posetu. Je li to vaš muž? Lepo. A je li to vaša beba? Da, samo molim vas tiše zaspale. Ja izvinjavam se. Uđite naravno. Hvala, sad ćemo vidjeti našeg tatu. Andy, ćao, dovela sam ti nekoga. Pogodi, ko je u kolicima. Gledaj. Ja, Bobby, prijatelju. Kako si mi nedostajao? O, ne. Beži, hvataj ga brže. Samo ne to. Kako lepo miriše moja vičla. Kakve su to gosti? Odakle je pas tu? Pa čao, odakle si tu? O ne, u pomoć! Napao me je pas! Bobby, o ne, izgleda da imamo problem. Dobro, dok ne vidi, uzet ću ključeve i osloboditi ovog dečka. Hej, imam dobru vest. Kolica više nisu potrebna, sad si slobodan. Svaka čast, konačno ću izaći odavde. Jao, to nije taj ključ. Treba drugi? U pomoć! Spasite me! Tačno, višla. Odvratit ću pažnju psa. Eto. A sad, dođe vamo. Uhapsit ću te zbog napada na stražara. Gotov si. Ovako, stavit ću lisice. A sad ću te odvesti u čeliju. O ne, nismo stigli da pobegnemo. Upoznajte novog zatvorenika. Napao me je, zamislite. Sad ćeš i ti živeti ovdje. Dečko, to ti je komšija sad. Bobby, prijatelju. Misija je ostvarena, mogu da idem? Stani, gdje si krenula? Ti isto ostaješ u zatvoru? Ali šta sam ja kriva? Joj, kako si mi nedostajao. Tako je, sad su svi kriminalci u zatvoru. Pustite me, ne želim da budem ovdje. Nema veze, eto vam viršle. Prijatno. Baš me briga gdje sam, bitno je da sam pored svog najboljeg prijatelja.